još uvek se ocenjuje kao nepovoljna iz razloga što još uvek imamo veliki broj obolelih, hospitalizovanih, umrlih. Jeste da se brojke postepeno smanjuju, ali definitivno ovaj talas, kao što smo i rekli, da će trajati dugo. On je počeo početkom marta, svaki epidemijski talas, kad je u pitanju virus, kada krene kroz populaciju, traje do 12 nedelja, tako da očekujemo da će se i u maju još uvek javljati slučajevi. Jeste trend opadanja i stabilizacije, ali sigurno da će još uvek cirkulisati i ceo maj mesec.